Pozdrav svima, ljudi, ja sam Mare i dobrodošli u novi video na mom kanalu. Kao što možete vidjeti po naslovu, danas radimo novu epizodu smeša dopisivanja i ispale, ali pre nego što krenemo moram samo da kažem par stvari. Prva stvar jeste da se zahvalim svima vama na nevjerovatnoj podršci bukvalno svakog dana, znači svaki klip gledate, lajkujete, bukvalno ostao sam bez teksta, stvarno hvala vam do neba. Također želim da vam kažem da sam prešao 7000 pratilaca na Instagramu i hvala svima vama koji me pratite, mnogo mi to znači, volio bi da nagazimo dalje do 10000 ono što pre, tako da me obavezno zapratite. I želim ovim putem samo da pozdravim sve one osobe koje su me na Instagramu tagovale u komentaru na slici koju je okačio Bakantiju Fest, nešto vezano kao koga želite da vidite na Bakantiju Festu, na taj fazon je slika i oni su tagovali mene. Ja sam bio u šoku ono jer nisam ni znao da su oni okačili tu sliku i bio sam u fazonu, čekaj, gdje su oni mene tagovali uopšte? I onda kad sam ušao i video, shvatio sam o čemu se radi. Tako da idite ljudi svi ono, spamujte im stranicu, komentarišite, šaljite im poruke, brate, pokažite im koliko su lavovi jaki, kad budu vidjeli bit će u fazonu, okej, ovaj mora da dođe. A sada kada sam sve to rekao, sada možemo da pređemo na video. Idemo, prva slika kaže: vidjela sam te sinoć, prelijep si. Ko si ti, kako me znaš? Raspitala sam se, hihi, srce. Ako se već raspituješ, vidi hoće li neko kupiti Golfa dvojku 1984. Atest, plin i nove gume. Ja sam se samo htjela upoznat s tobom. Dosta romantike, vidi za golfa. Ovdje vidimo da ovaj lik definitivno ne želi da bude s ovom devojkom. Stvarno je fina devojka, znači ne mogu da kažem da je nešto napadna, stvarno je fina. I ne znam zašto je ovaj lik toliko zapio za ovog golfa, druže, kao Lamborghinija da prodaja, ne golfa iz 84. razumeš. Ali dobro, nebitno, idemo dalje. Jebo majku, i poslije toliko sranja, oni opet zajedno, c. Ko? Pa moji guzovi. Okej, ovo je odlična fora. Bukvalno i poslije svih sranja, guzovi su uvijek tu zajedno. Svi mi bi trebali da, kada izaberemo svog partnera, imamo čvrstu vezu kao naši guzovi, jer poslije svih sranja uvijek ćemo biti zajedno, nerazdvojni. Sljedeća slika kaže, momak piše devojci: lijepa si. Hvala. Jesi zauzeta? Nisam, dosađujem se. Ma ne to, nego u vezi. U vezi čega? Ništa, ostani lepa i čao. Bukvalno je dao najbolji mogući odgovor, šta drugo da kaže, da već izdane konta, brate, bukvalno koliko 1+1. Napravio si dobar potez što si pobjegao od nje i to je to, idemo dalje. Muškarac piše devojci: dušo, jesi li ti to ljubomorna? Ne. Dušo, jesi li ti to ljubomorna? Već sam ti rekla da nisam. Dušo, mogu li dobiti poljubac? Neka te poljubi ona krava sa kojom si pričao danas. Znači, ona nije ljubomorna. Mislim, verovatno bi te sada zaklala, ali nije ljubomorna. Možda je malo popizdala, ali nije ljubomorna, definitivno. Ej, ili se prestavi kosi, ili me prestani stalno zvati i prekidat vezu. Kako se zoveš? Ta ima. Nema ni ta. Ta ima ko tebe. Okej, ljudi. Ovo je odlična fora, mislim, nemam šta ovdje da komentarišem i da pričam nešto, ovo je vrh fora, vedate. Kao, ta ima. Ovi pomisli u fazonu šta ima, ovi kao, nema ništa kod tebe. Okej, idemo dalje. Muškarac pita devojku: jeli, kako to da si ti toliko dobro u seksu? Pa stalno gledam porno filmove. Ma nije valjda, gledam i ja fudbal stalno pa nisam Ronaldo. Mislim, očigledno iz ove poruke možemo zaključiti da se dosta toga nauči u porno filmovima. Ali, ljudi, realno, mislim, sumnjam da bi neka devojka rekla dečku kao: e, pa ja znam da se seksam zato što gledam mnogo porno filmova. Sumnjam u ovo, tako da... Ali dobro, mislim, možda postoje neke ono slobodne devojke koje će reći, tako da nikad se ne zna. Muškarac piše devojci: ti si kao droga. Ma beži bre, znam tu foru. Kako znam, šta sam teo da kažem? Kao, jako ti falim, ne možeš bez mene, kriziraš i tako to. Ma ne, nego si mi uništila život. Okej, ovo je brutalna ispala, brate, devojka se vjerovatno ponadala. Hoće da mi se vrati, ali naravno ja ću njega da zeznem i da mu kažem ajde pali, ali lik je rekao, uništila si mi život, si normalna, aj pali, razumeš. Mužiću moj lepi, sutra ti je rođendan, šta hoćeš da ti kupim? Nemoj, molim te, ništa, nemam više para. Ova fora me podsjeća na onu, kao, ajde idemo na piće, ja častim, ali ti plaćaš, druže. Evo me, ribo. Jaj, čuj, ribo. Da, da. Dal sam. Jesi, imaš brkove kao som. Ove likovi stvarno nisu normalni, majke mi. Ne znam kako mu je uopšte palo na pamet, ono, som. Ružna si na profilnoj. Ružna ti mater. Mama mi umrla. A, sorry, nisam znala. Umrla je kad je vidjela tvoju profil. Ovo je neki crni humor, malo mi je glupo, brate, da se lik zajebava na foru kako mu je mama umrla. Kad je vidjela njenu profilu, malo je ono, previše, ali nebitno. Zašto me stalno lažeš? Kažeš mi jedno, a radiš drugo. I misliš da ja neću provaliti. Ti misliš da sam ja glupa? Čak idem na nahranim zmaja, ajde čekam. Ba nisi glupa, srećo moja, ti si pametna, razumeš, ko točak. A pazite, ovo devojka šalje momku: šapni mi nešto prljavo.
I sad ona njemu pošalje njenu sliku kako leži na krevetu, verovatno očekuje, razumeš, kao šapni mi nešto prljavo. Uf, kako si seksi, večeras bite u krevetu, odvrno. A on je poslao tvoja stopala. Da, ljudi, znači, on je na ovoj slici primetio prljava stopala u pozadini, a i stvarno jesu prljava, brate, izgledaju kao da je po blatu gazila, ne po stanu. Sad pazite ova dva brata, molim vas, tačnije ovog lik. Čovek se dopisuje sa autokućom i kaže, pozdrav, zanima me balast ksenon za Audi A4, koliko dođe para? Imaš li sliku starog? Znači, Baja ga pita u fazonu, imaš li sliku starog aparata tog da bi mogao da zna ili zamijeni ili slično? I ovaj brat mu pošalje sliku Ćaleta, razumiješ? Očigledno ljudi ne kapiraju neke stvari kada se dopisuju, treba da im se nacrta bukvalno da bi znali šta ova druga osoba misli, ali da pošalje sliku Ćaleta, vrate, kakav kralj. I to bi bilo to, ljudi, za ovu epizodu, ja se nadam da ste vi uživali u ovom videu, ako jeste kao i uvek razvalite taj like, svi koji ste novi pretplatite se na kanal, a mi se onda vidimo već u sljedećem videu. Ćao!